Ja sam Momčilo Tošić, učenik 6. razreda, osnovne škole, 8. septembar. Momčilo, da čujemo sa kakvim si rezultatima završio ovo takmičenje iz fizike i šta u narednom periodu sledi? Takmičenje iz fizike je bilo sjajno, trajalo je jedan vikend, ali ja sam u istom vikendu imao i državno takmičenje iz informatike i finale takmičenja Misliša na kojem sam se plasirao. Prvom nagradom sa 100 poena, zajedno sa još 14 ostalih šestaka u celoj Srbiji koji su se plasirali iz informatike, iz cele Srbije, plasiralo se samo 20 učenika i ja sam osvojio, verujem da je prvo mesto zato što su preliminarni rezultati. Ja sam drugi po broju bodova, a prva dvojica, samo prva dvojica iz moje kategorije prolaze na Srpsku informatičku olimpijadu, tako da verovatno mi to sleduje. A što se tiče drugih takmičenja, iz matematike sam se plasirao na državno kao prvi u okrugu i to je sledeće nedelje, najverovatnije. Takođe sam se takmičio iz srpskog jezika i iz biologije, gde sam postigao uspeh koji nije tako loš. Drugi sam u opštini, drugo mesto iz srpskog i drugo mesto iz biologije. A na svim ostalim takmičenjima imam svo prvo mesto.